Pećinski čovek, probudi se, pogledaj dole, nešto nije u redu. Nema tvrde jutarnje stene, mekano je, kao super zrela banana. Pećinski čovek slab, nizak testosteron. Hej, pećinski čovek, hajde vamo brzo, imam čarobne borovnice, pojedi ih i tvoj testosteron će rasti u tren oka. Ne, pećinski čovek pametan. Pećinski čovek ne pada na prevaru. Pećinski čovek zna da testosteron ne dolazi iz bobica. Testosteron se zarađuje kroz borbu. Snagu ne kupuješ, već je gradiš. Danas će te pećinski čovek naučiti kako prirodno povećati testosteron. Lov na sunčevog demona. 5 sati sna nije dovoljno. Pećinski čovek treba 7 do 9 sati, jer se većina testosterona proizvodi tokom sna, a ne tokom dana. Spavaj u potpunoj tami. Pećinski čovek, zatvori pećinu stenom. Ako nema stene, pokrije oči krznom. Pećinski čovek prestaje da jede fermentisane bobice posle zalaska sunca, jer bobice drže budnim satima. Spava u isto vreme svake noći i budi se u isto vreme svakog jutra, čak i kada odmara. Kada se probudi, odmah vidi sunce. Da, telo zna da je jutro došlo. Ubiti stomačnog zmaja. Većina misli da je mast samo energija u skladištu. Pogrešno, mast je aktivna. Mast oko stomaka pretvara testosteron u estrogen pomoću enzima zvanog aromataza, koji zvuči kao drevni bog, ali zapravo uništava testosteron. Aromataza živi u masnim ćelijama. Što više masti, to više aromataze. Više aromataze pretvara testosteron u estradiol, ženski hormon. Sad je pećinski čovek u zamci. Više masti znači više estrogena, znači manje testosterona, znači više masti. Kako pobediti? Cilj. Od 12 do 15% telesne masti, ali ne ispod 8%, jer pećinski čovek postaje umoran i hormoni pucaju. Ako je iznad 20%, smanji od 300 do 500 kalorija dnevno. Podigni tešku stenu. Radi velike pokrete. Veliki mišići šalju poruku mozgu. U opasnosti smo. Hipotalamus signalizira hipofizi. Hipofiza oslobađa luteinizirajući hormon koji kaže testisima da proizvode sok, testosteron. Dovoljno. Možda više ne. Zato pećinski čovek radi čučnjeve, mrtvo dizanje, bench press, veslanje, zgibove, propadanja, rameni potisak. Podiže od 70 do 85% maksimuma. Smiri stresnog demona. Kortizol je hormon preživljavanja. Pomaže da pobegne od tigra, kontroliše šećer u krvi i bori se protiv infekcija. Ali kada kortizol ostane visok zbog lošeg sna, previše treninga, problema ili gledanja vatre do ponoći, postaje neprijatelj testosterona. Visok kortizol podiže šećer i insulin, što s vremenom razbija metabolizam, povećava stomačnu mast i smanjuje testosteron. Sve je povezano. Povećanje testosterona je jednostavno. Spavaj dovoljno, jedi čistu hranu, podiži teške stvari i smanji stres. Ako sve ovo radiš, pogledaš se u vodu i kažeš, sada je ta stena čvrsta kao kamen.